Ne radim ovo iskoristi. Želim da se to odmah zabeleži na početku moje političke karijere. Ja sam patrijarh u ovom domu. Voziš traktor koji nema kožna sedišta. Ljudi, razvedite se na vreme. Malo dramatičnije. Mama! Vama ne smeta ništa, živite u rupi, vi ste nasmejani. Prestani, već sam pristala. Novak je kralj, Novak je kralj, Novak je kralj. S godinama dolazi i mudrost. Nemojte da ste pipnuli kiflice dok ne počne meč.